Na godišnjicu nestanka male Danke Ilić, njeni roditelji govore uživo o svemu što se desilo i kroz šta prolaze posljednjih godinu dana. Bol, tuga, ali i pitanja na koja još uvijek nema odgovora. U nastavku čućete CEO Live uživo. Što su emitovali ni 5 ni 6. Znači to je punjenje glava građanima Srbije, okretanje protiv porodice Ilić. Ne direktno ali indirektno, sa njenim intervjuom te novinarke koja je danas pitala tog Uglješu Grgura i te ljude koji su gostovali u njenoj emisiji, ona navodi da oni nisu krivci u zatvoru, ona navodi svoje goste u emisiji da tako govore i dođe do ovakvih problema kao što imao Miloš, problem da mu prilaze narkomani, jel? Oni su ljudi koji bez malo grama mozga pod opijatima, sigurno slušajući ono što se govori na televizoru, oni nisu krivi, daj, majke prodala dete, samo što ne kaže ta novinarka danas koja je dila emisiju tu 5 ni 6, znači taj Uglješa Grgur, i onda navedete da napadaju narkomani roditelje po ulici. Znači da je to sramota. I ako se slažeš, Miloše, da je to indirektno sve to proizvod tih emisija što lupetaju kao Žarko Popović, kao Uglješa Grgur i ostala kompanija ispušene mu štikle po televizijama. Potpuno se slažem. Da, evo što kažem, taj isti narkoman sreo jedan put ispred banke kad se ovo sve izdešavalo. Pa i to da me vodi na neka razna mjesta kao on poznaje sve šakte tamo, nemam pojma. Ja bi ako može Ivana da se podigne, pošto vidim da je tu. Evo sad ću. Postavljen zahtjev, samo ne vidim je dole na listi. Da, znači strašno. Strašno, eto, to su neki novi momenti, Sanja i novo vidite, eto, šta može stvoriti teorija zavere. To je ovo što smo mi uspjeli, eto, tih 13 teorija zavere, ali i dalje spinovanje po emisiji. Ja i 5 ni 6 i tu novinarku bi zamolio da prestane, jer vidiš dok je dovelo da ljudi napadaju porodicu Ilić po ulicama. To je tvoj proizvod. Jel nije to žena od onog pevača, onaj Željko, kako se zove? A nije ona, Jovana, nije Jovana. Nije ona, to je bilo u emisiji ni 5 ni 6 danas, što su pustali naš live i nešto govorili, znači ne znam šta je, ali proizvod cele te emisije su Uglješa Grgur i ti ljudi koji navode posle dođu do takvih situacija. To su ti teoretičari zavere. Znači ja kažem ispušili mu štikle koji idu po televizijama, znači van svake pameti. Dobro večer. Dobro večer. Ajmo, s obzirom Ivana da smo sad trenutno na ovoj temi, ajde da malo ostanemo još na ovoj temi. Evo Miloš kaže da ste imali neprijatnost sa tim nekim narkomanom iz Bora, pa sam vidjela da si pisala dole neke komentare, jer ta ista osoba... Taj dečko čovjek, ne znam, nije, on tvrdi kako on zna moje i kako smo mi neki rod. Moj tata kaže da apsolutno nema nikakve veze. I tad nas je sreo ispred banke i gledao je prvo meni i Miloša i nešto pričao i na kraju je prišao i onda se predstavio ko je i rekao je Milošu da može da ga odvede da mu pokaže sve te šakte pošto živi tu Brestovac, odakle su moji. I on tu živi i on može njemu da pokaže, tačnije blizu te deponije živi. Svaku šahtu, svaku rupu, on od malena čuva koze i poznaje taj teren. Dobro. A s kojom namerom bi on Miloša vodio bilo gde? Pa da čuvaju koze. Verovatno. Da čuvaju koze. Pa da, kao da mu pokaže da pomogne u potrazi. On će da pomogne u potrazi. Da. On je znači poznat u tom gradu kao narkom, registrovan narkoma. Jeste li prijavili taj slučaj policiji? On kaže da je on razgovarao sa inspektorima i da je inspektorima sve to rekao i da može da u bilo kom trenutku da ide da izjavu. Da, jako neprijatna situacija, mislim, i grozna, ne neprijatna, mislim. Imala sam i ja kad se rodio ovaj mali. To sam htjela da te pitam, da li si imala još neki Imala sam kad se rodio ovaj mali, imao je tad stomačni virus. Znači nekad, koliko ima, možda 2 mjeseca i imao stomačni virus i bili smo u bolnicu bio je na infuziji. Da. I radili mu snimanje stomaka, eho stomaka. Da. I onda dok smo čekali, baba i deda pričaju na vlaškom, a oni ne znaju da nisu znali u tom trenutku ko sam i jel te da neko pored njih i razume vlaški. I onda su oni pričali o tome kako evo majka je oni su čuli, ali sve na vlaškom, kao oni su čuli kako se majka porodila i čuli su kako čeka nešto u smislu da čeka kome će da proda to sljedeće dete. I ja u tom trenutku sam planula i onda sam im prišla
I rekla sam, predstavila sam se ko sam i pitala sam ih kako ih nije sramota da pričaju tako, pošto vidim da su stari ljudi i kako ih nije sramota da tako razmišljaju koliko već godina imaju i onda su oni pa ne, pa sine znaš kako, a pre toga je bilo da eto i brat je umro u policiji, pitanje šta je to, tad je bilo i da je ona baba umrla kao i ona je umrla od svega toga, od stresa i onda su oni sažaljevali generalno njih. I ja sam prišla i oni kao, pa ne sine, pa znaš, pa nije to tako, mi samo pričamo, mi ne znamo šta se desilo, onda sam mi rekla, ako ne znate šta se desilo, nemate potrebe da razgovarate o tome. I ja samo su spustili glavu, bila sam stvarno pod pritiskom i mislim i zbog malo i... Naravno. I onda sam se samo okrenula, sestra koja je bila s nama, vjerojatno da je očekivala da ću u nekom trenutku da skočim da ih udarim. Da, što ne bi bilo ništa ni neprimereno, niti neočekivano, da ti kažem iskreno. Da, ona je nosila bebu, pošto, kažem, vodili smo ga na eho stomaka i ona ga je nosila, ja sam bila s njom, tako da su meni generalno ruke bile slobodne. Da, za nju. I da sam mogla u bilo kom trenutku nešto da uradim, ona je izgleda i to i očekivala. Pa dobro, i logično je da ti kažem nešto, mislim, posebno jednoj majci tako nešto reći, mislim... Ali ostali su zatečeni kad sam im prišla, pošto su oni svo vreme pričali, na vlaškom mislili da niko ne razume, da su samo oni tu i to je to. To je upravo ono što Dalibor malo pre rekao, znači, kad ljudi podlegnu javnim nekim servisima, ne mogu da kažem da su nekompetentni, ajde, svako danas ima tu televiziju i svako danas ima neki kanal i... Da, kao nismo mi tako mislili, znaš sine, nije to. Ali kad ti dovedeš u emisiju 2-3 recimo čoveka ili 2-3 osobe koje konstantno vrše presiju nad narodom, menjajući neke floskule, menjajući kompletan slučaj, izokreću kako njima odgovara, za nešto traži dokaze, a ono što on priča ne nudi dokaze. Za ono što on priča, da li me razumete o čemu pričam? Ja sam za Mislim na Grgura. Gde su dokazi da su oni ubice? Pa, ali to traži dokaze. A kada on tvrdi da to nije tako... Treba ga pitati, Tomke, treba ga samo pitati gde su dokazi da nisu. A on će ti reći da je njihovo priznanje. Znači, kad kažeš priznanje, oni se vati, pa to nije to policija iznudila. Pa nije iznudila, kako kaže ona je... Ne može da iznudi policija, to je opisano u detaljima. Da je policija iznudila, to bi bilo jeste, udario sam, uradio sam to i završio sam. To je opisano u detalje šta je uradio. Nemoguće. Znači, jednostavno ne pije vodu. Naravno. To smo 1000 puta ovdje i rezonirali, Ivana, i pričali što se tiče celog tog slučaja. Znamo da ima nadzorne kamere u prostorijama gde su dali izjavu. Znamo da taj materijal postoji u tužilaštvu. Znamo da su to dali pre svojim advokatima, pa da prođe mesec dana pa sam pljunuo pa ću da ližem. Pa ne možeš da ližeš. Znači, noćas ćemo pročitati izjavu posle kada završi Sanja s tome malo popriča, pa ćemo pustiti izjavu Dalibora i njegovu izjavu šta je dao pre njegove smrti nego infarkt da ga strefi. I da vidimo da li je to validno ili nije validno. Izvoli sam. Znate ljudi da, moram ja da se umešam. Znate ljudi da su njih inspektori snimali u Banjsku. Upravo to, ima snimak. I njega inspektor snima, on je tačno pričao, brate, na kameru šta je uradio, gde je uradio, kad je uradio, znači sve, ide inspektor, pita ga, a drugi inspektor ide snima. Novi momenti, ja volim što je 76 ljudi u live-u, na foriju je vjerojatno 1600, jer ne smiju neki da uđu ovde, znaju kako sam temperamenta i kakav je ovo live, da će biti izbačen. Eto, ima li šta je dokaz, to niste znali. Evo sad, to je danas izašlo na neke novine su o tome baš pisale. To je rekonstrukcija događaja. Izvedeni su na rekonstrukciju događaja gde se oni pokazuje tu sam se parkirao, tu sam bio, tu smo, izvinite na izrazu, pišali, tu sam je udario, tu smo stali, sve ima. I to ima snimljeno, zabeleženo je. A snimak je validan na sudu koliko ja znam. Ako se sećate Boža Spasić kad je rekao da ne postoji ispitivanje u MUP-u bez snimaka. Da, pa svaka prostorija gde se ispituju takva krivična dela, Tomke, da te samo navedem na to, da svaka prostorija ispitivanja da imaju nadzorne kamere gde posmatraju ljudi iz drugih kancelarija šta se vrši s ispitivanjem, kada advokat dođe, oni gledaju sa advokatom šta ti pričaš i slušaju šta se tu dešava između inspektora, advokata i tebe. Znači tu nije bilo nikakve tuče, nego su priznali pred advokatom, je priznao taj kako je to delimično uradio od detalja do detalja. Znači ovaj se drugi branio ćutanjem, znači ti se braniš mesec dana, ćutiš, onda dođe tvoj drugi advokat pa ti kaže čekaj, nismo našli telo, nema dela, daj povučite izjavu.
Čekaj, pa to i miševi rupu znaju samo ljudi. Jeste, ali danas na TV Kuriru je bio jedan forenzičar koji kaže da je u svojoj karijeri imao više slučajeva gde nisu bila tela, a osuđeni su. Ajde, ako mogu da vas zamolim, ja se izvinjavam obojci, ako mogu da vas zamolim, pošto Ivana je oko dece, znam da ima jako malo vremena, da iskoristimo samo da eto malo sa Ivanom, kako bih rekla, progovorimo možda o nekim stvarima, par rečenica, pa možda će ona morati da se isključi, da iskoristimo, da je čujemo oko neke, evo dobro, sad je trenutno na pauzi, pa kad se bude vratila, dobro, nema, mislim, ovo što pričate, to je apsolutno tačno, mislim, to... Nego tražim nešto, tražim da ne mogu da nađem, da vam pošaljem to da ima, gde su izbacili za rekonstrukciju događaja za njih dvoje. A to, aha, pa dobro, ako nađeš u toku večeri, mislim, možeš apsolutno da nam pošalješ, zato ja to nisam znala, nisam ni pročitala danas, znači, da znači ima to. Ivana, ajde sad malo, pa ćemo da se vratimo na čitav slučaj, evo, prošlo je godinu dana. Nažalost. Pretpostavljam da ti, mislim, i ti i Miloš, vama ne može da bude lakše. I pretpostavljam da vreme tu ne leči ništa, jel? Naravno da ne. Bol isto kao i prvi dan. Da, to verujem da jeste tako. Danas smo slušali onu Maju, ja ne znam šta je ona, ja sam je slušala danas malo, ona je s tobom bila u nekoj komunikaciji, u nekom kontaktu, kaže da je to bilo... Ne znam, kaže da je to bilo korektno, ona ima neki podcast da ste dugo razgovarale, ali da ona, eto, njoj je žao što se vi oglašavate na TikToku i da bi ona pitala tebe mnogo što nešto drugačije, ali ja hoću da te pitam, evo, da malo se, ajde kažem, vratimo i na Danku, jer mi ovde najviše zbog nje i sve ovo pričamo. Mene, eto, interesuje onako, možda će to biti za tebe teško i sigurno da hoće, ali eto, da nam onako u jedno, dve rečenice, tri, čisto malo objasniš i dočaraš kakva je Danka bila kao beba, kakva je bila kao devojčica, da li je bila nemirna, da li je, eto, brzo prohodala, da li je brzo progovorila, negdje sam pročitala da je bila jako vezana za brata. A eto, ako možeš, eto, u jednoj rečenici, dve, da nam malo, eto, kažeš malo nešto o Danki, možda što nismo čuli, što nismo znali, Pa ona je, mislim, kao beba je stvarno bila mnogo dobra. Ona je do godinu dana dam joj mleko, stavim je u krevetac, ćebence, dudu i uvijek su spavljivala sama. Posle godinu dana kako je prohodala, tu je počela da ustaje, pa i da preskače krevetac, pa nije htjela da spava. Ali generalno do godinu dana je stvarno bila, kažem, mirna. A i posle toga nije ona bila toliko, ne znam, bezobrazna, da uvijek je bila nekako mirna, uvijek je nekako bilo, što kažu moji, neko svom svetu. Da. Igrala se, imala je tu neke igračkice s kojima je voljela da se igra, to će bence, bez njega ništa, nigde, dudica. Da. A kaži mi, što se Laze tiče, je li bila onako vezana za njega, obično devojčice? Jeste. Da. I on je bio za nju, mislim, i dan danas, pita stalno. Da, eto to, mislim, nismo nikad pričali o Danki na taj način, ajde sad nećemo, mislim, prosto znam da je to teško za roditelje i podsjećanja, ali opet ja kažem tako nekako žive u uspomenama deca koje nažalost nisu više tu, pa eto, sad, kaži mi ovako što se tiče ljudi nepoznatih, poznatih, je li bila neko koja je bila otvorena prema nepoznatima, da priđe, da mogu da se poigra neko s njom ili je bila oprezna na tu temu? A nikad nismo imali baš situaciju da je prilazila nepoznatima, da je neko ponudio recimo nepoznat sa nekom plazmicom ili nekim smokijem, uzela bi bez problema, a sada otrče kod nekog da se igra sa njim, ne. Da, ona nije išla u vrtić u jasle, ne? Ne, nije bila primljena. Znači da, bila je sa tobom je u stvari bila. Da. Pa da, dobro, pretpostavljam da... Ajde sad ja ne znam, dobro sad nisam to ni razmišljala, nisam pitala nikad, nije bitno, s obzirom da je bila mlađa od Laze, pretpostavljam da je bila onako miljenica svih u porodici, devojčica, pretpostavljam da to tako obično ide. Najviše tatina miljenica. Da. Evo recimo samo kad je bila nervozna, kad mučilo nešto zubići, stomačić, samo i Miloš mogo da je smiri. I onda
kažem do godinu dana se spaljivala sama, posle toga koliko puta se desilo da ja ne mogu da ju spavam, samo Miloš i mogu da ju spava. Da, to tako, devojčice se obično tako i vezuju za... Zato su i njih dvoje spavali zajedno u sobi. On je spavao s njom jer kažem samo i on mogu i da ju spava i da je smiri. Da. A nije bila ovako, kažeš, nemirna da recimo, znaš, ono, kao deca što umeju da budu, mislim, eto, znaš, moj sin je recimo baš bio nemiran, nije mogu da ga stigne niko živi. Ti kažeš, ona se onako... Ne, nije. Za sebe... Igrala se, da kažem, sama. Umela i sa Lazom da se zaigra i od mog brata ćerkice kad dolaze, ali generalno više se igrala nekako, po strani se igrala. Jel progovorila bila već ili? Ne, to smo imali problem. Dobro, to ne mora... Čekali smo septembar da krenemo kao na neka ispitivanja s obzirom da je bilo da se čeka da se napuni 2 godine pa kao da prođe još malo i trebali smo od septembra da krenemo na ispitivanja. Da. Mada i Laza je progovorio se 3 godine i on je kasno progovorio. Ma da, to ne mora da ništa da znači. Da. Dobro, eto, mislim, Danka je mala, pa možda nema nekih, kako bih rekla, nažalost, mnogo dece nam odlazi iz Srbije, odlazi, kako bih rekla, stradaju, pa roditelji održavaju uspomene tako što pričaju o svojoj deci. Danka je bila samo 2 godine, možda niste ni stigli da napravite neke uspomene, nažalost, kao što su neki roditelji recimo iz Ribnikara, iz Dubone, ali eto, sad smo čuli o Danki nešto što do sad nismo znali, što nismo čuli. Kažeš da, mislim, to sam videla na slikama sa cuclom, pretpostavljam da je bilo od one dece koje se ne odvajaju od cucle, jel? Da, cucla i čebence, to se znalo u svakoj situaciji, to je bilo s nama. I Sokić obavezno je bio, bez Sokića nigde. Evo čak i kad se sve to izdešavalo, kad smo otišli u banju, ja sam u rancu imala ćebe njeno i Sokić. Da, to su strašne stvari, to su momenti, to su uspomene koje nikada nećete verovatno preboleti. Nije se verovatno, nego sigurno. Pretpostavljam da je to ćebence i dalje kod tebe. Jeste. Da. Tad sam ga oprala i spakovala sam u nadi da kad se bude vratila da je čeka. Da, to su... Ja sam malo sad zabagovala, ali dobro. U svakom slučaju, pretpostavljam da pričate često o njoj, da možda se sećate tih nekih lepih momenata i nekih, kako bih rekla, radosnih momenata, nekih anegdota sa njom. Ja negde verujem da sva ta deca postaju neki anđeli Božji i da su sa nekom misijom bili ovde i da zato su i otišli. Ja se sad izvinjavam, ako može neko samo na sekundu da preuzme, molim vas, možda ako ima neko pitanje za Ivanu, ja sam malo, samo 2 sekunde, molim vas. Pa dobro, evo. Mislim, malo smo i svi ovako, eto, zatečeni. Ajde, može, ajde, završiti. Ne, izvoli. Ma završi nije ovaj problem.